Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Izgleda da su vreme i kalendar i dalje u svađi ove zime. O nekim posledicama takvog odnosa, a govorimo o posledicama po naše zdravlje, ćemo pričati kasnije tokom ove emisije. A za sam početak da vidim, Mirela Načić je sa nama. Doktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Burna noć za nama, ekipe. Hvala mnogo, doktorka, na ovom izveštaju. Vreme svakako utiče na nas. Da vidimo šta nas to očekuje u narednim danima. Vaših 350 metara je po veoma strmoj steni. Nekako ćemo baciti akcenat najviše na opoziciju u ovom trenutku, na situaciju u Demokratskoj stranci, i to jeste nešto što privlači mnogo pažnje. Da krenemo sa tim vraćanjem poslaničkih mandata. Predsjedništvo stranke je donelo odluku o tome da bi Dušan Petrović i Vuk Jeremić trebalo da vrate svoje poslaničke mandate. Za sada znamo da je Petrović to odbio. Vuku Jeremiću je, ako se ne varam, dat rok do sutra da se izjasni na tu temu i vidjet ćemo šta će on da kaže. Petrović u svakom slučaju kaže da je mandat njegov, da nema nameru da ga vrati. Takođe je negde pozvao na odgovornosti Dragana Đilasa, rekao je da je on i ranije bio potpredsjednik stranke, te da je odgovornost i na njemu, ako je već i na svima ostalima. Međutim, drugu sam stvar htjela da vas pitam. Šta to govori o autoritetu organa stranke? Ovo je zaista vrlo neuobičajeno da sam vrh stranke, da krajnje konkretan i jasan nalog, međutim da ga članovi ne poslušaju. Da, pa ovo je toga ne doće. Pogotovo što se radi o skanavljanju nadgrobnih spomenika koji nemaju veze sa vrednostnim orijentacijama, osim nekih koji se tiče NOB-a, učesnika koji također ne... Da krenemo odmah sa reakcijom Ministarstva prosvete na ovaj zahtev koji bi zvanično tek trebalo da bude upućen. Dakle, Tanjug je preneo pre 2 ili 3 dana, ako se ne varam. To je bilo prošlu sredu. Jeste, izjavu pomoćnika ministra prosvete koji je rekao da ministarstvo ne podržava povećanje školarina. Danas je izašao intervju ministra prosvete u Večernjim novostima. On je takođe bio vrlo konkretan. Rekao je da takođe taj zvaničan zahtev, ako stigne, neće biti odobren. Hoćete li vi i dalje ići sa podnošenjem zahteva? Šta se sada dešava? Za ekonomsku saradnju i razvoj, OECD-u. I ovako, oni vrlo konkretno kažu da su školarine u Srbiji u odnosu na životni standard 4 puta veće od školarina u, na primjer, Americi, Nemačkoj. Godine, Aleksandar Gatalic. Dobro jutro i dobro nam došli u nastavak jutarnjeg programa. Sa nama je ovoga jutra Srpsko-jevrajsko pevačko društvo. Neki istraživači... To će zapravo biti jedan vid borbe protiv antisemitizma, rasizma, predrasuda koje su uvijek prisutne. Hora u narednom periodu. Jedan master klas zanimljiv se planira u skorijoj budućnosti. Dolazi vam jedna čuvena izraelska dirigentka. Da, to je Naomi Faran, s kojom smo imali sreću da sarađujemo 2007. kad smo bili u Izraelu. Znači, to će biti u SKC-u ili studentski kulturni centar. E, pa lijepo. Sad ćemo da uživamo. Enilo. Jeste, to su, znači... Se određuje prava terapija, individualna terapija. Zaista, negde svima nam je posebno drago. Situacija ljudi u Srbiji koja nije mala, koja čita isključivo dobitnika Ninove nagrade, to ima neku logiku, to je najuticajnija nagrada, roman je najuticajniji žanar, ljudi vole da čitaju romane, tako da, uglavnom... Naše negde najbolje, ali tako najvažnije knjižno priznanje. Jeste najvažnije priznanje, zaista. Ti si rekao da je ovo priznanje stiglo u pravi čas i da je stiglo negde za tvoje najbolje delo. Jeste, to je zaista, mislim, moje... To je nešto što se sada stalno... Da pomenemo jedan stvarno jako lep podatak. Dakle, kažu da je jedan od najboljih prevodilaca sa srpskog jezika na engleski, Will Firth, da će on prevesti ovu knjigu, da se objavljivanje u Londonu planira za 28. juni i reč je o stogodišnjici početka prvog svetskog. Sa nama je ponovo Srpsko-jevrejsko pevačko društvo. Nataša, sutra sa vama i ja vam želim lep dan. Prijetno.